Pre svega želim da izjavim saučešće porodicama preminulih. Ovo je jedna od najvećih tragedija koje, barem ja pamtim, u Novom Sadu da su se desile. Bilo je tragičnih slučajeva sa onim zapaljenim kafićem, diskotekom, to je ono što pamtim, ali ovo, ovako nešto, je nezapamćeno. Biću kratak, pošto nemamo puno informacija, još uvek podižu tu celu konstrukciju, još uvek se ne zna tačan broj ni žrtava, ni povređenih. Ono što znamo za sada, a ovo vam govorim 1. novembra u 6:30 uveče, jeste da znamo da je 13 osoba izgubilo život i imamo 3 teško povređene osobe. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić saopštio je da je 12 osoba stradalo, to jest da je 13 tela izvučeno iz ruševina u železničkoj stanici. E sad, pretpostavljam da je ovde došlo do greške pošto stalno updateuju broj žrtava. Popodne je bilo 11, malo pre je bilo 12 i sad odjedanput imamo 13 žrtvu, tako da ko zna koliko će ih biti do kraja. Da li će to biti konačan ishod, ostaje da se vidi, dodaje on, rekavši da se sumnja da je još dvoje ili troje ljudi ispod ruševina, rekao je on za RTS. On je prethodno u izjavi za TV Pink rekao da je 11 tela izvučeno iz ruševina. 3 osobe su spašene, nalaze se u bolnici i samo je to troje ljudi povređeno. Između ostalog, u prošlom obraćenom smo govorili o tome, spasene su i ove 2 osobe sada, 2 žene koje su bile ispod ruševina sa kojim smo imali kontakt. Sa mlađom smo imali samo glasovni kontakt, ali nekoliko sati je trajala ta akcija spašavanja i te 2 osobe su sada u urgentnom centru. Naravno, možda je došlo i do greške u razumevanju, pošto je to objavljeno da je devojčica u pitanju. Ona ima više od 20 godina, verovatno su me pogrešno razumeli, ali je to na kraju krajeva i nebitno, kazao je on. Rekao je da, nažalost, verovatno ima još tela ispod ruševina. Nažalost, verovatno ima još nekoliko ljudi. Ja sam lično mogao da vidim jedno telo koje još se nalazi ispod ovih ruševina, do kojeg je sada praktično nemoguće doći. A telo ne daje nikakve znake života. Tako da sigurno da ima još. Da ovaj broj neće biti konačan. Evo, imamo ovde u ovom delu i neke slike kako to izgleda. To je izuzetno teška betončina pala, tu se ljudi skupljaju, čekaju ili voz, ili autobus, ili taksi, ili se sklanjaju od kiše. Tu je apsolutno najnormalnije da ljudi stoje i čekaju nešto. Sad, koji je broj bio ljudi u tom trenutku, ja ne znam, ali s obzirom da često prolazim tu i putujem, znam da često bude veliki broj ljudi baš na tom mestu. Evo što kaže Ivica Dačić na sve ovo. 8 tela je izvučeno ispod ovih ruševina. Znači ima 8 nastradalih, dvoje ljudi je u bolnici i oni su preživeli, s tim što je stanje jednog od tih dosta teško, jer su noga amputirana. Dvoje ispod ruševina, imamo kontakt sa dvoje ljudi, tako da evo sad ovo što slušate i što čujete, upravo se radi na tome da se oni izvuku živi. Znači imamo 8 tela koje su izvučena, 4 je živo i vidjet ćemo dalje kako će, šta će se sve još pronaći ispod ruševina. Naravno, pratit ćemo situaciju i bit ćete obavešteni o ovoj fotografiji. Naravno, želim se zahvalim svima ovde u Novom Sadu koji su izašli u susret da nam pomognu u smislu mehanizacije, a ovde je hitna pomoć, ne znam da li sam ih spomenuo, i zdravstvene ustanove i zajedno radimo. Ako budete, nadam se da ćemo, vidite koliko je komplikovano, ja sam ovde došao otprilike pre sat, dva, još nismo daleko odmakli u izvlačenju, ovde je jedna žena živa. A tamo je... Da, ovo je bilo popodne negde. Evo, sad je 6:30, još uvek podižu tamo tu konstrukciju i nisu ni blizu kraja. Ja verujem da će ovo do jutra da podižu. Tako da pretpostavljam da ćemo sutra imati više informacija. Ali ajde čujemo šta je još rekao. Negde na sredini je jedna devojčica. Mislim, kako bih rekao, ima 14 godina, više 14 godina, komuniciramo sa njom i valjda će... Da će Bog da... Znači ovde je rekao devojčica od 14 godina, da je negde zatrpana i da komuniciraju sa njom. To bude... Ko je odgovoran za ovu tragediju? Mislim da to nije pitanje u ovom trenutku da može da se da pravi odgovor. Treba da se utvrde sve činjenice i se napravi uviđaj i utvrde uzroci. Insistirat ćemo da se pronađu odgovorni
i da odgovaraju oni koji su morali voditi računa o stanju konstrukcije, odnosno o stanju objekta, i koji su morali upozoriti nadležno da se određene stvari moraju popraviti ili ispraviti. Ne mogu ništa više i ništa drugo da vam kažem u ovom trenutku. Još jednom saučešće porodicama poginulih, tragedija, crni petak za nas. Nemojte slučajno da vam pozli od ovog izliva emocija našeg premijera. Za celu Srbiju, svakako za Novi Sad. I veliko hvala svima koji se bore da spasu ljude koji više. Znači, bukvalno je pala cela ova nadstrešnica, ili kako god želite da je zovete, krov betonski, je pao, kompletan. Kako je moglo do toga da dođe, kako je moglo kompletno sve ovo da padne, a da niko ne zna da je oštećeno i da može do toga da dođe, stvarno mi nije jasno. Koliko ja znam, železnička stanica je i dalje u rekonstrukciji, znači tamo se radi, tamo su ljudi, radnici. Ko je odgovoran za ovo, vidjet ćemo, ne znamo još ništa. Toliko od mene za sada, nemamo nikakve druge informacije, evo iz sata u sat stižu nove informacije, još malo pa će i predsednik da nam se obrati. Ceo damage control SNS-ovaca je tu u Novom Sadu. Verujem da nemaju ništa pametno da kažu, a i ono što će reći iskreno nije ni bitno više. Jer ovo su sve češći slučajevi nesposobnosti naših ljudi, sve češće su nesreće ovoga tipa, sve češće se dešava nešto nestvarno što nismo doživeli, a izuzetno je negativno. Hoću samo da kažem da su ovo bile naše odluke. Mi smo odlučivali o budućnosti naših života. Umesto da smo ih srušili dok smo imali šanse, sada se sve obrušava na nas. I imali smo znakove upozorenja koliko hoćeš za ovo i verujem da će se dešavati ovake stvari još više, jer u našoj zemlji nestručnost, neodgovornost i sebičnost je pobedila. Jako mi je teško da pričam o ovome, zato što je meni Novi Sad omiljeni grad. Jako mi je teško da gledam kako propada. Mnogo mi je žao ljudi koji su izgubili živote ovde. Između ostalog, kažu da je među stradalima u Novom Sadu i dete od 6 godina. Gagić, jedan od šefova uprave za vanredne situacije, zaplakao kada je video da je stradalo jedno dete od 6 godina. Dodao je da se i dalje vrši identifikacija žrtava. Kazao je da će još trajati raščišćavanje. Nažalost, hitna pomoć nije imala puno posla zato što je bila mnogo više onih koji su izgubili živote od povređenih, kazao je on. On je rekao da je akcija raščišćavanja izuzetno teška. Čak ljudi mi kažu da nisu odavno učestvovali u težoj akciji spasavanja nego što je ova. Nažalost, i ta nesreća nam se dogodilo. Nažalost, to je to informacije što imamo, imat ćemo ih vjerojatno sutra više. O ovome će se pričati danima, sutra je dan žalosti u celoj Srbiji. Još jednom saučešće porodicama preminulih. Toliko od mene za sada, čujemo se u drugom videozapisu.